Herojski podvig Srđana Aleksića iz Trebinja, koji je u ratu spasao život svom komši muslimanu, da bi ga potom ubili njegovi sunarodnici, srpski vojnici, postao je filmska priča. Kad čovjek učini nešto dobro, to drugim ljudima ništa ne zna. Film se bavi pitanjem da li biti heroj ima smisla i da li žrtvovanje za drugo ljudsko biće donosi neke pozitivne konsekvencije, da li nas čini nas koji smo svedoci i savremenici tog događaja, čini boljim ljudima. To je pitanje koje mene potaklo u stvari da napravim ovaj film i o kome sam ja u početku razmišljao. Nisam bio siguran da imam odgovor, međutim, radeći na filmu i prolazeći kao čitav ovaj proces, shvatio sam da herojstvo ima smisla. Krugovi se bave posledicama Srđanovog herojskog čina i pokušajima preživelih da izađu iz začaranog kruga događaja koji im je obeležio život. Iako na izgled politički film sa ratnom temom, Golubovićevo ostvarenje je pre svega ljudska priča. Tako će, nada se reditelj, publika Sundance-a i doživeti. Mislim da smo mi njima toliko jedna udaljena zemlja o kojoj oni ne znaju mnogo i mislim da oni ovu priču, priču krugova prate kao jednu univerzalnu ljudsku priču. Mislim da evropska publika mnogo više upoznata sa celim haosom eks-jugoslovenskih ratova, tako da očekujem da će političke reakcije na film biti pre u Evropi nego u Americi. Na reakcije domaće publike autori će sačekati nešto više od jednog meseca. Srpska premijera filma zakazana je za drugi dan ovogodišnjeg festa, 23. februara.